Bakir Izetbegović, da ima dostojanstva, bi pre nego što uopšte pomene ime Aleksandra Vučića, najpre nam rekao ko je pokušao da ga ubije pre 2 godine. I prvo bi morao da nam objasni kako je bilo moguće da neko pokuša da ubije Aleksandra Vučića koji je došao u Srebrenicu da se pokloni žrtvama drugog naroda. Pre nego što uopšte stavi njegovo ime u usta, morao bi da ima toliko dostojanstva da najpre objasni zašto kao domaćin tada nije bio uz njega i da nam već jednom kaže ko je pokušao da ubije Aleksandra Vučića. Aleksandar Vučić sprovodi politiku mira. Žao mi je što u gospodinu Izetbegoviću nema valjanog sagovornika. Gospodin Izetbegović ne bi trebao da komentariše da li se Vojska Srbije oprema i naoružava, jer na to nema nikakvo pravo. Mi smo neutralna zemlja koja da bi se branila i čuvala u trenutku nevolje mora da bude dovoljno spremna i sposobna da to i uradi. Nama niko neće doći da pomogne u trenucima nevolje, a gospodin Izetbegović nema baš ni jedan razlog ni pravo da komentariše bilo šta što se dešava unutar Republike Srbije. Mi se uzdržavamo da komentarišemo bilo kakve unutrašnje političke odnose unutar Bosne i Hercegovine, iako je Srbija, ne zaboravimo to, čuvar Dejtonske Bosne i Hercegovine. Mi imamo pravo da vodimo računa o Dejtonskoj Bosni i Hercegovini, pa se uzdržavamo da dajemo bilo kakve izjave koje bi mogle povrediti bilo koga u Bosni i Hercegovini. Žao mi je što gospodin Izetbegović ne prihvata otvorenog srca politiku mira Aleksandra Vučića i samo da ga pitam ko je pokušao da ga ubije i sledeći put kada pomisli da govori Aleksandru Vučiću neka nam prvo kaže ko je pokušao da ga ubije i zašto on tog dana kao domaćin nije bio uz njega.